Srdečan pozdrav svima, hvala vam što ste došli i što ste odvojili vaše dragoceno vreme da budete deo ove debate, lokalna platforma za dijalog Sandžak i izbori koji organizuje akademska inicijativa Forum 10 uz podršku misije OEBS-a. Ja sam novinar Kamela Bajrović i bit ću vaš domaćin u narednih 90 minuta. Vodit ću vas kroz ovu debatu i na početku bih takođe želela da pozdravim i sve naše drage gledaoce koji će nas večeras gledati putem lokalnih televizija zahvaljujući produkciji lokalne produkcijske kuće Žurnalistik Plan koja uz inicijativu, dakle akademsku inicijativu Forum 10 snima ovu današnju tribinu. Moj zadatak je na samom početku i da vam kažem da je akademska inicijativa Forum 10 pozvala danas ovde u Novom Pazaru sve predstavnike političkih partija koji su predali svoje liste za lokalne izbore u Novom Pazaru. Učešće su potvrdile 4 liste, danas su sa nama ovde predstavnici 3 liste, 4. lista Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, kao što i sami vidite, nije se pojavila, ne znamo tačan razlog što nisu došli, ali svakako, eto, njihovo mesto je bilo tu i upražnjeno i čekalo ih je do samog početka ove današnje tribine. Danas sa nama predstavnici liste za Evropski i Novi Pazar, Rasim Ljajić, gospodin Mirsad Jusufović, dobrodošli. Potom predstavnik liste SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin, gospodin Nafil Sejdović, dobrodošli. I nosilac liste Novi pokret, Rešat Hodžić, gospodin Rešat Hodžić. Dobar dan i dobrodošli. Došli vam. Hvala i vama što ste danas ovde i eto što ste izrazili na jedan način spremnost da razgovarate ovako otvoreno o svim vašim političkim programima i ciljevima sa građanima. Moj zadatak je takođe danas ovde i da vam objasnim da je cilj ove debate da uspostavimo jedan normalan, kulturan i fair dijalog između predstavnika političkih aktera i vas, poštovani sugrađani, da danas ovde razgovaramo o svim temama koje vas sigurno sam tište i u jednom trenutku ćete svi vi imati naravno i priliku da postavite neko pitanje koje eto ja danas možda neću postaviti, tako da eto pažljivo pratite šta će oni sve danas govoriti, pa javite se u jednom trenutku da pitate i vi. Mi smo inače predvideli da vreme za njihove odgovore je ograničeno, ali s obzirom da su danas sa nama ovde samo 3 aktera, nećemo baš do te mere meriti vreme, ali bi bilo naravno i zbog vas samih, a i zbog nas vrlo fair i korektno da vaši odgovori budu što precizniji, što kraći i da što manje minuta kažete što više. Eto, otprilike to bi bilo to za sam početak. Ja ću ovako krenuti redom. Gospodine Jusufoviću, vi nam se ukratko predstavite i predstavite naravno listu iz koja dolazite. Ja sam Mirsad Jusufović, dolazim iz Sandžačke demokratske partije koja je jedna od članica koalicije za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić. Našu listu čine osim SDP-a koji je stožer te liste još Socijaldemokratska partija Srbije, Stranka za Sandžak i Bošnjačka demokratska zajednica. Znate da postoje 2 bošnjačke demokratske zajednice, ovo je ona prva osnovna čiji je predsednik gospodin Emir Elfić. Dakle, mi smo politička opcija koja je već 8 godina na vlasti u Novom Pazaru, koja vrši taj posao po našem ubeđenju jako dobro i ubeđeni smo da ćemo i na narednim izborima koji su evo za nekih već sad manje od 15 dana, dobiti poverenje građana i nastaviti sa radom, nastaviti sa aktivnostima koja za cilj imaju da unaprede život građana u Novom Pazaru u svakom pogledu, da unaprede ne samo infrastrukturu gde je nesporno mnogo urađeno, nego da unaprede i sve druge segmente života, obrazovanje, kulturu, da radimo koliko je to u našoj mogućnosti, a nije mnogo u mogućnosti lokalnih samouprava da se radi nešto i na polju zapošljavanja, da se pre svega lobira kod instanci u Beogradu, da se neke krupne odluke koje se donose na višim nivoima, donose za građane Novog Pazara, za građane Sandžaka i u korist naroda u Sandžaku, pri tome pre svega mislim na početak izgradnje ovog kraka autoputa Bar Boljari, zapravo Beograd Boljari, preko Pešterske visoravni i
tako, eto, kažem, znači tu smo da pokušavamo da uz naš samopregoran i krupan i veliki rad i zalaganje i uz nekakvu vezu i dobijanje fondova iz republičke kase pokušamo da uradimo još više nego što smo do sada uradili za ovih 8 godina za sve građane Novog Pazara, ali ne samo Novog Pazara, nego naš je plan da i ove godine u Tutinu napravimo značajan iskorak i da u Tutinu postanemo jedan nezobilazan faktor koji će bitno uticati na lokalnu vlast u Tutinu i da taj grad pokrenemo iz mrtvila, jer nekako su svi gradovi krenuli sa mrtve tačke, i Pazar, i Sjenica, i Prijepolje, i Varoš, čak i Priboj, jedino su u Tutinu ništa od 96. ne menja i mislim da je dosta toga i da će se posle ovih izbora puno, puno toga promeniti i u opštini Tutin. Gospodine Sejdoviću, da čujemo i vas. Ja sam Nafil Sejdović, kandidat sam za odbornika Stranke demokratske akcije Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin. Znači, reći ću o sebi, oženjen, otac troje maloletne dece. Član sam stranke koja iza sebe ima rad 26 godina. Na svim poljima iza nas su rezultati i dijela. I naša želja je da u Novom Pazaru ponovo to nastavimo. Dakle, da vratimo onaj sjaj koji je prepoznatljiv za nas Bošnjake u Novom Pazaru. Kratko. Gospodine Hodžiću, da čujemo i vas. Pa evo, ja uz čestitke organizatoru i svima koji su uradili da se čuje glas i ostalih učesnika novim izborima, znači, hteo bih da pozdravim organizatora, hteo bih da pozdravim sve prisutne, a ono što bih mogao da kažem o sebi i o listi koju predstavljam jeste da smo mi, ja mislim, najmlađi politički faktor na ovom prostoru ili jedan od najmlađih, da se Novi Pokret formirao negde udruženje 25. maja prošle godine, a da smo se odlučili na izbore i izlazimo sa grupom građana jednostavno iz razloga želje za promenama i nezadovoljstvom stanjem u kojem se trenutno nalazi naš grad i otprilike 120.000 ljudi koji žive ovde. Ono što bih hteo da naglasim jeste da onog trenutka kada, dugo sam u politici, negde otprilike od 2000. godine, i širi auditorijum zna gde sam bio i šta sam radio i kada sam izašao i na koji način. Ali ne bih želeo da pričam danas o sebi lično, već o formiranju jedne mlade ekipe građanski orijentisane i jedne želje da kroz jednu političku opciju bude i preslikan sastav stanovništva na ovom prostoru i jednostavno želja za obrazovanjem, za formiranjem jedne mlade ekipe, jednog mladog kadra, ljudi koji bi bio u prilici da vodi ovaj grad možda za otprilike 5-6 pa nadalje godina, malo drugačije nego što se to radi danas. Želja nam je da se institucije osnaže, želja nam je da ti mladi ljudi, budući stručnjaci, ne budu zarobljenici stranaka kojima pripadaju, i želja nam je da struka i oni odabrani koji su iznad proseka budu u stvari nosioci privrednog, društvenog, kulturnog i svakog drugog segmenta života u našem gradu. Tome ćemo težiti i tome ćemo stremiti i jednostavno od trenutka posle izbora mislim da smo rešili problem prelaska tog cenzusa. Bavit ćemo se time, daćemo podršku onima koji žele tim stvarima da se bave, uz normalno jednu klauzulu da se mora potezati odgovornost prethodnih garnitura koje su radile to što su radile. Ukoliko se pokaže nečija odgovornost, mislim da bi jednom u životu neko trebao da odgovara za ono što je radio, a i svakom ko ima zasluge za nešto dobro što je uradio, treba mu odati priznanje za to što je radio. Ne bez prejudiciranja. Znači, to je otprilike ono čime ćemo se mi baviti i čime ćemo biti preokupirani u našem programu.
Hvala najlepše. Eto, ja bih da kažem da je ovo inače prva od četiri debate koju organizuje akademska inicijativa Forum 10 uz podršku misije OEBS-a tokom ove nedelje. Danas se ovde u Novom Pazaru, dakle, bavimo lokalnim temama koje pre svega tište građane Novog Pazara. Sutra smo u Tutinu, u sredu u Sjenici, a u petak smo ponovo ovde, evo informacija za sve vas u Novom Pazaru, kada ćemo razgovarati sa kandidatima za poslanike koji su inače ovde iz Sandžačke regije. Pa eto da krenemo sada sa malo ozbiljnijim pitanjima, s obzirom da smo shvatili da je ekonomski razvoj i uopšte ulaganje u infrastrukturu jedan od najvećih problema koje tište građane Novog Pazara. Ogromna nezaposlenost, veoma niska kupovna moć stanovnika, a mi smo nekako navikli, evo ja se nadam da ćete se i vi svi složiti, da nam nekako političke partije iz godine u godinu, od izbora do izbora, sve više i više obećavaju i daju nadu da će se neke stvari rešiti na bolje, da će se izgraditi infrastruktura. Kako vi mislite da rešite ovaj problem? Evo da krenemo od vas, gospodine Jusufoviću. Hajde da ne kukamo, ali stanje u Novom Pazaru, to je javna tajna, ne samo u Novom Pazaru, nego u cijelom Sandžaku, u cijeloj Srbiji i u cijelom regionu bivše Jugoslavije, odnosno Zapadnog Balkana, nije ni malo sjajno. Osim Makedonije, koja beleži neki privredni rast, sve ostale zemlje su negde na nuli. Novi Pazar takođe. Osnovna stvar koju moramo da shvatimo je da ako želimo da živimo u jednom društvu koje je demokratsko, koje se okrenulo kapitalizmu, da shvatimo da fabrike više u ovoj državi i u nijednoj državi bivše Jugoslavije i Evrope ne pravi država, ne pravi centralna vlast, još manje ih pravi opština. Dakle, ne postoji više varijanta u kojoj sedne Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i kaže sad ćemo u Pazaru da pravimo fabriku, dve u Sarajevu, jednu u Štipu. Ne postoji varijanta da vi sednete u opštini na tom famoznom trećem spratu i kažete, e, sad ćemo da pravimo fabriku ili nećemo da pravimo fabriku. Dakle, fabrike pravi kapital, prave biznismeni, prave ljudi koji imaju novac i koji su spremni da ulože taj novac da bi dobili profit za taj novac, jer niko nije lud da ulaže novac i da pravi sebi gubitke. Dakle, to je jedna osnovna stvar. Ono što mi, šta mi zapravo kao lokalna suprava možemo da učinimo je tu, da ljudima ponudimo nekakva oslobađanje od nekih taksi, za nekakvo oslobađanje poreza, za nekakvu ubrzanu proceduru izdavanja građevinske dozvole, i to su neke stvari koje zapravo i radimo. To što nema krupnih i velikih investitora koji bi došli, ja svi očekuju da će neko da dođe u jednom zaposliti 1000 ljudi, to nismo krivi. Dakle, svaki krupni i veliki investitor, a građevina jeste deo privrede i mi pod privredom zamišljamo samo fabriku u kojoj se radi od 6 do 2 i od 2 do 8. Dakle, privreda se sastoji i od građevine i od poljoprivrede, tako da u domenu građevine smo jako ubrzali procedure za izdavanje građevinskih dozvola. Jedan veliki broj naših sugrađana radi u građevinskoj industriji i Novi Pazar je danas jedan od retkih gradova gde možete vidjeti kranove i da se u situaciji gde je građevinska industrija u krizi u cijeloj Srbiji, kod nas to radi regularno sa izdatim dozvolama, sa ubrzanim procedurama, doduše tu je i zakon nešto pomogao. Što se tiče poljoprivrede, znači pokušavamo već evo nekoliko godina da te naše poljoprivredne proizvođače, koliko ih ima u okolini Novog Pazara, pa čak i šire, jer postoji jedno jako dobro udruženje, to je Unija poljoprivrednih proizvođača Novog Pazara, Tivne i Sjenice, učimo, pomažemo i razvijamo njihova mala gazdinstva da postanu velika. Ja ću vas podsjetiti da recimo da smo pre samo par meseci na teritoriji grada podelili za 93 ili 4, ja čini mi se, gazdinstva nekoliko desetina hiljada sadnica malina. To je nešto što je jako isplativ biznis i nešto što uspeva u cijeloj zapadnoj Srbiji, pa zašto ne bi i kod nas. Ono što nam sad sledi je da se radi na pomoći da ljudi grade svoje prerađivačke i hladnjačarske kapacitete za tu oblast. Ove godine smo uložili, zapravo budžetom opredelili 12 miliona dinara sredstava za pomoć poljoprivredi i konkurs za ta sredstva je raspisan pre nekih, ja mislim, desetak
desetak dana. Dakle, ono sve gde mi kao opština možemo da subvencionišemo, da pomognemo, mi pomažemo. Naravno, jedan od najveća pomoć ovom gradu i uopšte ovom regionu Sandžaka bi bio da taj druga faza autoputa, kao što sam pomenuo, krene, prođe tom varijantom Istok 2, koja prolazi negde iza Duge Poljane i Sjenice i koji bi onda Novi Pazar doveo na 30 nešto kilometara od autoputa, Sjenicu doveo na 20 nešto kilometara od autoputa, puta celu Pešteru živeo i zapravo mislim da svi mi, nevezano koja je koja politička opcija, priželjkujemo to. Da bi se to ostvarilo, nažalost, pošto ovo nije Švedska i pošto kad se dogovorite nešto pre 5 godina, ono se neko zaboravi pa hoće da promeni, opet mora da se lobira, opet mora da se pritiska da bi se ta trasa ostavila tu, da nam ne pobegne malo zapadno, jer je to osnovni preduslov da nam sutra dođe neki veliki investitor. Mnogi se pitaju zašto naša braća Turci otvaraju fabrike negde na jugu Srbije. Zbog toga što je sa te pozicije mnogo bliže Skoplje, mnogo bliža Sofija, a i Beograd nije tako daleko jer je veže autoput. Dakle, u ekonomiji nema sentimentalnosti, nema mi vas hajamo, vi ste naša braća Bošnjaci, nego ljudi otvaraju fabrike tamo gdje imaju interesa da prave profit. Pokušavamo još uvek sa mnogim investitorima da pregovaramo, nažalost nismo atraktivno područje, a još manje smo atraktivni kada neko vidi, pretražujući Novi Pazar, da se u Novom Pazaru zaratilo. Da se u Novom Pazaru će da bude ratno stanje za 2 dana ili za 2 meseca, da kad se čuje da se u Novi Pazar pozivaju plavi šlemovi, kad se ovdje traži intervencija NATO pakta, to nisu stvari koje doprinose zdravoj klimi, koja će sutra da opredeli možda nekog da dođe ovdje naprotiv. Hvala. Gospodine Sejdoviću, da čujemo i vas. Eto, na koji način vi planirate da privučete investicije i eto, da pospješite razvoj ovdešnje privrede? Pa moram da kažem najpre da smo mi ovaj posao shvatili veoma ozbiljno i u odnosu na kolegu Jusufovića, on je dao samo neke površne informacije. Ništa nismo mi konkretno čuli šta će da preuzme lokalna samouprava. Šta ćete vi da uradite? Moram prvo da ga ispravim. Znači da 90.000 sadnica bobičastog voća nije podelila lokalna samouprava, već je to podelila Turska agencija za međunarodnu saradnju i razvoj, TIKA. Druga stvar, naš plan sastoji se u sledećim tačkama. Pod jedan, šta lokalna samouprava, ekonomski proces, to je niz mera koje lokalna samouprava treba da preduzme kako bi omogućila, poboljšala ambijent poslovanja svim preduzetnicima u gradu Novom Pazaru. S jedne strane povećala broj zaposlenih, a samim tim i povećat će se budžetska sredstva grada Novog Pazara. Naš prvi korak u sledećem mandatu odnosi se da ćemo svu snagu usrediti na sami sebe. Domaći strani investitori neće doći. Tu se slažemo sa kolegom Jusufovićem. Nemamo dobru infrastrukturu, autoput nam je veoma dalek, nema u blizini Novog Pazara, najbliži aerodrom je Niš, očekujemo da se otvori u Kraljevu. Železnica je na 21 km od Novog Pazara. Naš cilj je da posebnu pažnju posvetimo poljoprivrednim proizvođačima. Zašto poljoprivrednim proizvođačima? Zato što u Novom Pazaru imamo 36.200 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta. Od tih 36.200 hektara koristi se samo 30%, odnosno nekih 10.000 hektara. Po evropskim standardima na jednom hektaru može da se zaposli 3. Osnivanjem gazdinstava mi možemo na 24.000 hektara da uposlimo čak 72.000 mladih ljudi, 72.000 radne snage. Kako ćemo to uraditi? S tim što ćemo minimalnih 12 miliona dinara, koliko je lokalna samouprava predvidjela budžetom za ovu godinu subvencije poljoprivrednicima, povećati na pristojnih 60 miliona dinara. Da bismo to odradili, znači, ciljem je da subvencije za poljoprivredna gazdinstva koja se bave proizvodnjom bobičastog voća, jabuka i šljiva dobiju neka minimalna sredstva za pokretanje tog biznisa. Predvidjeli smo subvencije poljoprivrednim gazdinstvima za proizvodnju u plastenicima, proizvodnju povrća, jagoda, cveća.
onda obezbediti kreditne linije za obnovu mehanizacije, motokultivatori i traktori. Mi smo imali u ovoj predizbornoj kampanji veoma uspešne posete u porodici Đanković, koja se bavi već proizvodnjom bobičastog voća, onda porodici Ahmetović u Svebečevo, koja se bavi proizvodnjom cveća. Njima je najveći trenutno problem, znači ta zastarela mehanizacija, motokultivatori i traktori. I ono što je posebno od značaja, to je osavremenjivanje stanice protivgradne zaštite. Na teritoriji Novog Pazara imamo 5 stanica protivgradne zaštite. Nažalost, od njih samo je jedna u funkciji, ali ni ona nije korišćena zato što radniku koji radi u toj stanici nisu isplaćivani zarade, odnosno doprinosi. Drugi naš projekat koji može da bude spas za grad Novi Pazar je palionica smeća. Ovaj projekat je vredan 12 miliona dinara i predsjednik naše stranke i narodni poslanik Enis Imamović već su obavili kontakte sa potencijalnim investitorom u Sloveniji. Palionica smeća, pod jedan, spasit će Novi Pazar ekološke katastrofe, Golo Brdo, deponija na Batniku. To će u budućnosti biti jedna sirovina koja će pomoći gradu Novom Pazaru za proizvodnju električne energije i za proizvodnju toplotne energije. Ta palionica smeća biće jačine 12 megavati. Mi imamo, znači, investitora koji je zainteresovan da uloži sredstva za takav jedan projekat. Treća tačka, a to je stvaranje optimalnih uslova za rad Kvantaške, Robne pijace 1 i 2, Zelene pijace i Zanatskog centra. U obilasku ovih pijaca moram da naglasim da su to možda 4 najveće fabrike na teritoriji Novog Pazara, gde su sva domaćinstva u našem gradu, ajde da ne kažem sva, ali veliki broj domaćinstava direktno je vezan za rad tih pijaca. Nažalost, od kako je SDA otišla sa vlasti 2008. godine, rad ovih pijaca nije se ni malo poboljšao. Čak šta više, Zelena pijaca, odnosno Kvantaška pijaca, nemaju mokri čvor. Ne polivaju se trotuari. Ne garantuje se prodavcima robe za imovinu. Mi moramo to da sprečimo. Znači, moramo pod jedan da stvorimo uslove i moramo im dati neki vid garancije. Imali smo upad, nažalost, pre nekoliko, gde su mnogi prodavci na tim pijacama oštećeni. Treće, četvrto, projekat podrške razvoju konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga. Tekstilna industrija, proizvodnja nameštaja, proizvodnja obuće, građevinski sektor u zadnje vreme, slažemo se, zaista je krenuo u jednu ekspanziju, turizam i ugostiteljstvo. Vi znate da je Stranka demokratske akcije, dok je dr. Sulejman Ugljanin bio ministar u vladi, otvorila Sandžačku kuću u Briselu. Ta Sandžačka kuća treba da bude most saradnje između Evropske unije i Sandžaka, između Novog Pazara i Evropske unije. Pristupačni fondovi, IPART fondovi koji su predviđeni budžetom za Republiku Srbiju u periodu od 2017. do 2020. godine su 170 miliona eura. Jedan dio tih sredstava mora lokalna samouprava projektima, planovima i podršci malim i srednjim preduzećima stvoriti uslove da jedan dio tih sredstava dođe i u Sandžak. Kako i na koji način? A to je grupa aktivnosti koja obuhvata uređenje poslovanja u skladu sa zahtevima međunarodnih standarda poslovanja. A to se odnosi na implementaciju standarda, sertifikaciju proizvoda i obeležavanje proizvoda CE oznakom. Novi dizajn proizvoda i ambalaže i elektronska prezentacija. Pored toga... Hvala vam, gospodine Sejdović. Imam samo još jedno, obzirom da... Mislim da je bilo dovoljno. Danas je malo, mogu i to da napomenem. Moramo u budućnosti obratiti pažnju sa dijasporom. Saradnja sa dijasporom je jedan rudnik zlata. Mi imamo veoma uspešne preduzetnike u zapadnoj Evropi, u Turskoj. Trebamo, znači, tim uzajemnim posećivanjem, razmjenom iskustava i znanja privući te investitore koji su zaista uspešni, ako može da bude uspešan u Nemačkoj, zašto ne može to svoje znanje da prinese u Novom Pazaru? Hvala. Hvala i vama, gospodine Hodžiću, da čujemo i vas. Dakle, na koji način vi mislite da pospešite ovdašnju privredu i da razvijete Novi Pazar? Pa ovako da vam kažem, ovdje prvo, ja za razliku od mojih sagovornika ovdje ne bih
baš mnogo hteo da detaljišem šta i na koji način. Dosta tih stvari detaljno izrečenih i sa kompletnim obrazloženjem jeste rečeno u našem programu koji može da se vidi na našem sajtu. Ali meni je pod broj jedan bitno da najprej zaustavimo ovo propadanje u kom se nalazimo, jer ne možete krenuti u ekonomski razvoj nečega što i danas dok mi ovo pričamo propada. Danas je gore nego juče, sutra će biti gore nego danas. Ekonomski razvoj i prosperitet jednog kraja bi na prvom mestu trebao da se ogleda u ozbiljnosti onih ljudi koji vode grad i u spremnosti da vrate nešto onim ljudima koji su ih izabrali, koji su ih odabrali da za njihov račun rade nekakve stvari i da budu servis građana. Na prvom mestu normalno je da je ekonomija jedan od ekonomija, ekonomski razvoj i nezaposlenost jedan najkrupniji i najveći problem. Na koji način treba 50% populacije odavde da se ne bavi politikom 50% ljudi i da gleda komu je zalepio i prelepio njegovog lidera na Lučnoj zgradi, nego za to vreme da je negde na nekom radnom mestu i da radi. Ono što u čemu se ogleda ekonomski razvoj investicije jeste, znači, pod broj jedan, jedna korektna, konkretna i pametna i nada sve vlast koja se mora baviti ljudima. Na koji način? Strane investicije su nešto čime su svima puna usta, strane investicije, strani investitori. Čuli smo da država ne pravi i opština ne prave fabrike. Ja se slažem. Znači, država ne pravi fabrike, to je bilo u socijalizmu, to je bilo u nekom drugom sistemu ekonomije, ali ono čega smo svi danas svesni i što možemo da vidimo jeste da je Vladičin Han, recimo, otvorio prošle nedelje dve nekakve fabrike gde su nekakvi investitori došli od nekud i gde su u sredini kakva je Vladičin Han, malo veća od Duge Poljane, otvorili 1000 radnih mesta. To je inicijativa vladajuće partije, to je inicijativa politike da usmerite nekoga ko će od nekud da dođe da ostavi nekakve pare. I da mu garantujete da pola od tih para i reket neće da mu traži niko, i da mu garantujete, ako treba, i besplatno zemljište, i da mu garantuje sve moguće uslove koje može neko da dobije, a man ne bi zaposlio neko 100 radnika. To je ono što mislim da politika može da navede i ovom kraju, a ne navodi ga apsolutno. Ono što bi još teo da kažem, sledeća velika naša stvar, mislim da opštinski budžet i lokalni budžet može da pomogne neverovatno više domaćim privrednicima, malim, srednjim preduzećima, jer velikih ovde nema. Na koji način? Budžetom se moraju odrediti veće pare, veća sredstva za pomoć privrednicima. Zašto bi neko mogao da dođe iz inostranstva, da mu se da 5 do 10 hiljada evra kako bi oprao te pare i zaposlio nekog preko nekakve zadruge ili mesec, dva dana, a domaćem privredniku ne može da se da. Apsolutno smo protiv toga i mislimo da opštinski budžet na prvom mestu iz svojih sredstava, a onda saradnjom sa republičkim budžetom, može da nabere mnogo veća sredstva kako bi se pomoglo domaćim privrednicima i kako bi domaći privrednici zaposlili više ljudi. Sad, da ne razrađujem dalje, nemamo vremena, ali u tom slučaju mislim da bi Novi Pazar mogao da bude i grad gde bi se otvarala neka proizvodna radna mesta, a ne grad gde se zadnjih 3, 4 ili 5 godina zapošljavali samo direktori. Znači, ovdje imate samo otvaranje radnih mesta, direktorske radnih mesta, smene, promene, zamene i tako nekakva magla. Odakle sredstva? Sredstva, apsolutno, uzmite, izvadite, ja imam taj podatak, ali ga neću govoriti danas. Uzmite sredstva koliko je potrošeno za zadnje 4 godine za službena putovanja. Uzmite sredstva koja će biti potrošena za dovođenje glumaca i koncerata za zadnje 4 godine, pa ćete lepo vidjeti koliko je to para i koliko radnih mesta možda se otvori. 100.000 evra za jedan koncert je mnogo potencijala i mnogo beneficija nekoj firmi koja bi mogla da uz nekakve olakšice dobije stotinak novih radnih mesta za jednu godinu. Ja o tome pričam o konkretnim stvarima, ne bih ovde sad trošio vreme uz poštovanje svega ovoga što su moji sagovornici rekli, i koliko sadnica, i koliko bobičastog, i koliko mogu ja o voću i povrću da pričam do sutra. Ali ovde je na prvom mestu ko je spreman da se bavi i na kakav način u narednom periodu ovim stvarima. Ko je spreman da zagrize, da se bavi opštim dobrom, a ne da se, recimo, moram ovo da kažem, završit ću
ovoj temi, kad je Petoletka trebala da se prodaje, neke strane pare i čovjek koji je bio spreman da kupi Petoletku je bio spreman da kupi fabriku i da dovede, ali je čovjek imao više desetina poziva gde mu se pretilo porodici u Nemačkoj i njemu i ženi i deci, ne znam šta, čovjek je odustao. Znači, takve stvari se nama dešavaju. Dobro, evo da pređemo sad na sledeću temu. Čini mi se da smo se svi ovako zajedno složili da je ekonomski razvoj gotovo nemoguć bez ulaganja u infrastrukturu. Pre svega mislim na putnu infrastrukturu, na komunalnu infrastrukturu, na zdravstvo, na obrazovanje. Evo, ja vas molim, gospodine Jusufoviću, da krenemo od vas. Evo i da možda bi bilo dobro da se malo ograničimo na vreme do 3 minuta. Pošto smo u tako... Mikrofon samo uključite. Pošto smo u... Pogotovo ja, delimično i gospodin Sejdović, u poziciji da pričamo, a onda dobijemo komentare na koje ne možemo da odgovorimo, ja ću sebi uzeti pravo da kažem par stvari apropo teme koju smo sad upravo završili, ograničit ću se da budem kratak. Dakle, TIKA jeste finansirala projekat podele babičastog voća, ali nije došla TIKA i rekla evo vam to, nego smo mi kao opštinska uprava to tražili, odradili s udruženjem poljoprivrednika, anketirali te ljude, obezbedili sve drugo što je trebalo i podsjetit ću samo i prisutne i ljude koji sede ispred TV ekrana i gledaju televiziju Tutin i TV Jedinstvo, da je ta TIKA postojala od uvek i za vreme one prve vladavine gospodina Sulejmana Ugljanina, pa za sve to je 8 godina vladavine smo od te TIKA dobili jednu školu u Bijelim Vodama koja je okrenuta za 180 stepeni, pogrešno napravljena i koštala milion i nešto eura, mala seoska škola. Primera radi, milion eura su ove velike škole koje su se kasnije radile takođe od sredstava TIKA. Dalje, lako je reći, mi ćemo 12 miliona dinara koji su odvojeni budžetom za poljoprivredu da povećamo na 60. Vi, gospodine Sejdoviću, kad hoćete nešto da dignete sa 12 na 60, a to znate vrlo dobro, tih 48 razlike morate negde da uzmete. I ako mi sad na svako pitanje koje nam Amela postavi, kažemo mi ćemo to da podignemo za toliko, mi ćemo to za toliko, mi ćemo to za toliko, gde sve da uzmemo te pare? Ja znam da će gospodin Hodžić kazati uzećemo s fudbalskog kluba. Ok, uzećemo s fudbalskog kluba za jednu tu stvari. Ali ćemo sad pričati o milion stvari i za svaku će opozicija reći mi bi odvili više novca. Novca nema dovoljno u budžetu. Dakle, vi ako i možete nešto da uzmete iz nekog dela, pa prebacite na drugi, ne možete svaku lepu želju, a ovde samo čujemo spiskove lepih želja, da popunite tako. Što se tiče plastenika, vi ste stručnjaci za plastenike, ja ne bih o tome mnogo pričao. A što se tiče ulaganja u infrastrukturu? Priča o spalionici smeća. Priča o spalionici smeća je nešto čime se grad Novi Pazar bavio negde pre 4-5 godina, gospodin Hodžić to vrlo dobro zna, da su postali ozbiljni kontakti sa nekim nemačkim partnerom, ali da bi to bilo uspešno i isplativo, Novi Pazar je jednostavno suviše mali grad i koliko god se nama činilo da proizvodimo mnogo smeća, to nije dovoljna količina da bi jedan takav projekat bio ekonomski isplativ. Ono što smo mi trebali da uradimo ovde, da obezbedimo smeće, da bi bilo isplativo, morate pokupiti svo smeće Kruševca, Kraljeva, Novog Pazara, Raške, Sjenice i Tutina. Hoćete to ovde da dovedemo? Hoćete to da dovedemo ovde da se radi? Mi kad smo to pokušali da odradimo, mi smo pokušali naše smeće da izvezemo za Kraljevo. Ali se nešto tu nije uklopilo ministarstvo, ja mislim nije dalo saglasnost za celu tu priču. Dakle, priča o spalionicama su bajke. I to se radi u visoko razvijenim gradovima u Nemačkoj gde imate 500.000 stanovnika pa to rade. Što tiče pijaca, na pijacama je za razliku od 2008. godine uveden red. Tamo se zna ko kome šta plaća, koliko je koja tezga, ne postoji više da jedan čovjek drži 20 tezgi i reketira ostale prodavce. Ja bih negde u kasnijom delu razgovora, ako bude moglo, da postavim samo pitanje gospodinu Sejdoviću, šta je s tom sandžačkom kućom koja je tako pompezno najavljena, otvorena u Briselu i ništa nije smo čuli o svemu tome. Što se tiče infrastrukture, ja sam namerno sebi oduzeo vreme od dela infrastruktura, jer pretencijozno je reći da nema potrebe da objašnjavamo šta smo sve uradili, ali zaista mislim da vreme predviđeno ovom debatom bi bilo kratko da se kaže šta je sve urađeno na polju infrastrukture u Novom Pazaru. Šta ćete sve uraditi? Krenimo od toga da je rešeno pitanje vodosnabdevanja jednog grada koji
postoji u tri visinske zone, što je jako veliki izazov, da su kapaciteti filtarskog postrojenja maltene dupli, da sada više nemate situaciju da ljudi čekaju u dva naveče da se istuširaju, nego imaju vodu po ceo dan. I kad smo to, pre nego smo to uradili, ljudi su govorili samo rešite vodu, vi ovo, vi ono. Znači, shvatam ja da su zahtevi, i to treba tako da bude, da zahtevi građana uvek budu sve veći i treba da težimo što boljem životu u svakom smislu. Ali, hajde da se prisetimo, vode nije bilo, sad je ima. Grejanje u stanovima koji se greju na daljinsko grejanje je bilo očajno, jer je toplana gubila dnevno, ali dnevno 70 tona vode je curelo iz sistema daljinskog grejanja, pa se ubacivalo 70 tona hladne vode, pa smo je grejali. Znači, samo zamislite koje su uštede tu napravljene i koliko je grejanje poboljšano. O tome koliko je ulica, mislim da je za ovih dva mandata koliko SDP ima tu priliku da bude na čelu koalicije koja rukovodi Novim Pazarom, preko 400 ulica je odrađeno i infrastrukturno sređeno. Trenutno je u toku realizacija projekta koji je potpomognut od Nemačke razvojne banke KfW vrednog 2,5 miliona eura. Dakle, za 2,5 miliona eura će u toku ovog leta kanalizacione i vodovodne mreže biti novo izgrađene u gradu. Također, mislim da nekih 60 ulica je već raspisano novih da se rade. Dakle, po pitanju infrastrukture, mislim da smo uradili mnogo, ni to nije dovoljno, treba još da se radi, treba se probije ona ulica dole od Lepe Brene ka Carskoj Ćupriji, trebaju mnoge ulice nove da se probiju. Pokušavamo koliko smo u našoj moći, ali morate shvatiti jednu stvar. Grad Novi Pazar, iako nema viška zaposlenih u gradskoj upravi, i to je jedna zabluda koju opozicija stalno plasira, da nas ima više nego 28 ljudi prema standardu ove države, 28 ljudi manje radi u gradskoj, ne u gradskoj upravi, nego u svim preduzećima koja se finansiraju iz budžeta. Dakle, mi smo tu čak ispod standarda, ali novac koji ubere gradska uprava iz svojih izvornih prihoda nije dovoljan za te projekte. Većina tih projekata se finansira na način da jako dobrim lobiranjem, jako dobrim projektima i jako dobrim vezama mi zapravo iznalazimo sredstva na raznoraznim stranama u budžetu Republike Srbije, kod stranih donatora i kod svih ostalih da bismo to mogli da radimo. Bojim se da dolaskom u poziciju da vlast vrše, eventualnim dolaskom, neće doći sigurno, ljudi koji zovu NATO pakt, ljudi koji kažu da će goreti cela država ako bude gorela njihova soba i tako dalje i tako bliže, ćemo prekinuti sve te kanale kroz koje se zapravo infrastrukturno razvija ovaj grad brže nego iko u Srbiji ovih godina. Gospodine Sejdoviću, da čujemo evo i vas. Dakle, na koji način ćete vi rešiti problem ulaganja u infrastrukturu? Ali uključite mikrofon i ja vas molim što kraće. Dakle, moram prvo da odgovorim kolegi Jusufoviću koji se više bavio mojim izlaganjem nego programom koji će Sandžačka demokratska partija uraditi u sledeće 4 godine. Ali samo kratko, molim. Molim, pod jedan, TIKA u Srbiji je došla nakon potpisivanja sporazuma o slobodnoj trgovinskoj razmeni između Republike Srbije i Republike Turske i on je stupio na snagu 1. septembra 2009. godine. Predsednik Ugljanin bio je predsednik Mešovitog komiteta ispred vlade Republike Srbije, a predsednik Mešovitog komiteta ispred Republike Turske mislim da je bio Nagip, ministar obrazovanja, nije ni bitno. Druga stvar, i sam sam bio član tog mešovitog komiteta. Znači, TIKA posluje u Srbiji od 2010. godine, a sporazum je potpisan 1.9.2009. godine. Druga stvar, škola u Bijelim Vodama urađena je 2007. godine zahvaljujući dobrim vezama predsednika stranke Demokratske akcije Sandžaka sa predsednikom vlade Republike Turske u ono vreme, gospodinom Recep Tayyip Erdoganom. Čak šta više, obzirom da se radilo o donaciji iz TIKE iz Podgorice, grad Novi Pazar morao je da plati 200.000 eura porez na dodatnu vrednost, obzirom da Republika Srbije u to vreme nije imala sporazum sa TIK-om. I treća stvar, projekat, izvođači radova rade po projektu.
Da li je škola dobro urađena ili nije, to treba pitati ovaj izvođača radova. Dobro, druga stvar, ne, molim vas. Još, ali oduzimate samom sebi vreme za ovu priču. Vi ste pustili kolegu Jusufovića da priča 5 minuta o mom izlaganju, sad meni ne date vreme, obzirom da nas je troje, mislim da mogu da iskoristim to pravo, da bi i ovaj gledaoci, odnosno prisutni u sali, imali odgovor na pitanje. Druga stvar, ja ne znam da Novi Pazar ima 400 ulica. Ja radim u vodovodu i Novi Pazar ima 131 ulicu. Imam na papiru, na kompjuteru, na dugmetu sve ulice ovaj gde mi imamo ovaj svoje korisnike. I ne znam o kojih 400 ulica priča ovaj. S tim da hađe ti ima 12 kraka. Da, pa ste sad malim da, konkretno ne, ovaj. Pa da se ne... Možda su urađeni kraci sve osnovne ulice u gradu Novom Pazaru u dužini od 800 do kilometar i po urađeni su u periodu od 2006. do 2008. iz sredstava ne grada Novog Pazara, nego smo naterali vladu Republike Srbije da iz sredstava nacionalni investicioni plan uradi i u naselju iznad Gazilara, Desi Milovanović, Veba Kolašinca, Ruđera Boškovića, Rajka Ackovića, Miladina Radulovića, Donji Šutenovac, Šutenovačka, Vojkovačka, Rožajska, Prijepoljska, na Hadžetu smo radili, na Postenju smo radili, svugde smo radili. Kojih 400 ulica ja stvarno nemam. Dobro, a šta ćete raditi dalje, recite? Još ovaj sredstva za poljoprivredno, stao sam dužan. Izvinite, molim vas, ako kabinet gradonačelnika ima 10 upošljeni, a imamo 11 članova opštinskog vijeća, a taj kabinet gradonačelnika troši 30 miliona godišnje, zar nije bolje tih 30 miliona usmeriti na poljoprivredu? Službena putovanja predviđena su budžetom ove godine od 72 miliona dinara. Donacije nevladinim organizacijama, nekim fiktivnim nevladinim organizacijama koje rade u interesu samo jedne političke partije, i to će se stopirati. I normalno, fudbalski klub, mislimo da fudbalski klub treba da se vrati Pazarcima. Imamo 35 ugovora sa igračima van Novog Pazara. Koliko ti ugovori koštaju, mi nemamo uvid, ali to su ogromna sredstva koje grad, budžet, odnosno svi mi izdvajamo za finansiranje jednog kluba. I još, evo, po drugi put, prvi put nisam hteo da odgovorim, po drugi put pominje gospodin Jusufović neke plave šljemove i šta ja znam rat. Mi u našoj stranci bavimo se ozbiljnim poslovima. Pod jedan. I pod dva, mi smo zabrinuti kada na stadionu dođu četnici. Dođu četnici sa slikama Draže. Svo zlo, gospodin Jusufović toga sa čest, svo zlo u bivšoj Jugoslaviji krenulo je sa utakmice Dinamo Crvena zvezda. Mi smo to analizirali. Taj nacionalizam sa stadiona prenio se na ulice. I mi to želimo da zaustavimo. Dobro, i druga stvar, molim vas, samo još ovo da odgovorim. Niko u državi, niti je Fudbalski savez Srbije, niti je gradska uprava, niti je vlada Republike Srbije, niti su mediji, niti su nevladine organizacije o tome jednu reč napisale. Druga stvar, na društvenim mrežama, na YouTube, vi možete da nađete na hiljade snimaka gde se peva, ljudi se vesele na svadbama, oj Pazaru, Novi Vukovaru, oj Sjenice, Nova Srebrenica. Ko će da reaguje povodom tog pitanja? Pa naravno, Stranka demokratske akcije Sandžaka. Mi ne želimo da se takve poruke šalju nama Bošnjacima, a da niko u ovom gradu i u ovoj državi ne mrne. E sad da se vratim na pitanje. Što se tiče putne infrastrukture, komunalne infrastrukture, naš projekat za obilaznica zaustavljen je. Projekat je počeo 2006. godine, zaustavljen je 2008. godine. Tim projektom predviđeno je da se rastereti saobraćaj u Novom Pazaru. Treba pitati zašto se ne aplicira ako je vlada Republike Srbije još 2008. godine izdvojila sredstva i planirala za narednih 3 godine da se završi ta zaobilaznica, zašto se ne aplicira za sredstva kod vlade Republike Srbije za završetak zaobilaznice. Drugo, vodosnabdevanje. Vodosnabdevanje je dugoročni projekat koji je započet donacijom vlade Luksemburga iz dva dela. Prvi deo je 2003. godine do 2007. godine, drugi deo obuhvata donaciju od 2008. godine do 2012. godine i ta je donacija druga dobijena u vreme vladavine Stranke demokratske akcije i trebala je da bude treća etapa, ali je zaustavljena zato što nije rešen problem gubitaka.
Tačno je da smo povećali sa 400 na 500 litara u sekundi dotok sirove vode, ali nismo rešili problem gubitaka. Ulice Višegradska, Veljka Vlahovića, 1. maj, Rifata Burđevića, Stevana Nemanje, 28. novembra, asfaltirane su, a nije izmenjena rekonstrukcija vodovodne mreže, kišne i fekalne kanalizacije. SDA dok je bila na vlasti, ni jedna ulica nije urađena, ni jedna ulica nije urađena, a da nije izvršena kompletna komunalna infrastruktura. Asfaltiranje postaje samo šminkanje. Dobro, projekat, hvala vam najlepše, gospodine Sidoriću. Evo da čujemo i gospodina Hodžića, s obzirom da nam vreme ističe. Gospodine Hodžiću, evo da čujem vas. Dakle, šta je to što vi konkretno planirate kada je u pitanju ulaganje u infrastrukturu? Na koji način ćete rešiti te brojne probleme? Sad bi ja trebao da komentarišem prvo. Bilo bi dobro da pređete na odgovorno pitanje i da svoje vreme upotrebite za promociju stranke. Šalim se, nema potrebe. Znači, ono što je, to ćemo negde, kad bude imalo više vremena. Mi znamo se odlično od svih. Ne bih želeo da se bavim komentarima prethodnog perioda ni za vreme ove vlasti, ni za vreme one vlasti. Ono što moram da kažem jeste da ukoliko budemo mi i sa koliko procenata delili neku buduću vlast, nećemo ništa raditi kao što je radila prošla, pretprošla ili ne znam koja vlast. Radit će se po drugim principima, a evo kako. Što se tiče asfaltiranja i sanacija ulica u gradu, niti ćemo ih brojati, niti ćemo ih se baviti nekim fušerajem. Nijedna ulica nije dobro da se odradi, da se prostore 2 santina tog prokletog asfalta koji je usput tekovina 19. i 20. veka. Niti ćemo se baviti šminkanjem slivničkih rešetki, niti poklopaca od šahti, niti od toga praviti 10 televizijskih priloga. To je ono što vlast mora da radi 4 godine, da ćuti i da radi. To vlast radi sa parama ovog naroda. I to ne bi smela da bude kampanja ničija. To je pod jedan. Sve što je ispod nivoa ulice, azbest, šuplje cevi i gubici, je nešto što se podrazumeva da se uradi pre toga, da se ne bi posle kopalo. Asfaltiranje zbog izbora i izborne kampanje, samo prostiranje sloja asfalta je katastrofalno i pogubno. To ću povezati i sa vodosnabdevanjem i moram reći da je urađeno dosta toga oko vodosnabdevanja, ali vodosnabdevanje u Pazaru nije rešen problem. Nije rešen iz razloga što ćete videti što više upumpavate, to više curi, to je kosito i rešeto sve ispod što se nalazi ispod nivova ulice, jednostavno gubici postaju sve veći usled sve većeg pritiska. Moramo se baviti, nešto su govorili prethodnici o tome, znači i to se mora baviti studiozno otklanjanjem gubitaka i pravljenjem crpnih stanica na visinskim zonama kako je Pazar morao da radi. Ali sad da ne budem ja, ko naš trenutni gradonačelnik stručnjak za sve, ja ne znam to. Znaju ljudi koji to znaju. Pomenuo sam gradonačelnika iz razloga što je gospodin Usupović pomenuo spalionicu. Nažalost, gospodine Sejdoviću, mislim da to teško može da prođe ovde iz milion tehničkih razloga. A onaj ugovor koji je tad bio potpisan sa Kraljevčanima, da se odavde tera smeće vagonima u Kraljevu, pa da se to radi dole, tog dana kada je to potpisano, i ja i gospodin Jusufović, jer sam ja bio deo tada, smo govorili da je to sulud projekat. Možda je gospodin Jusufović zaboravio, prošlo je mnogo vremena. Ja i sad kažem da je sulud bio, i hvala Bogu što se nije ostvario na taj način. Idemo dalje. Za to se odustalo, ali naš gospodin gradonačelnik ga je tad potpisao iz ne znam kojih razloga. Znači, infrastruktura u gradu, nastavljanje sređivanja ulica, ali i kvalitetno sređivanje ulica. Vodosnabdevanje takođe, asfaltiranje na način ne praviti bauk od sređivanja svoga grada. Saobraćajni kolaps je nešto što mi pada na pamet i nešto što bi moralo da se sredi u ovom gradu. Kako? Da ne budem ja sad saobraćajni inženjer, znam da ovaj kružni tok ovde nije dobar, znam da šetalište između dve stare lučne zgrade ne može da bude onako, postoje neke pasarele, postoje neki, mi imamo ideju kako, ali ako sad ja vama ispričam kako, mi je to neko rekao ko zna bolje od nas, to će se sutra neko predstavljati sa tim programom. Znači, imamo rešenje sređivanja saobraćajnog kolapsa u gradu uz poštovanje zakonskih propisa, normi, parkiranja, formiranja 2 nova parkinga i poštovanje urednog rada parking servisa i pauk službe. Znači, postoji rešenje da se i naš grad... Moram da se uključim. Ono drugo, dozvolite. Objasnite meni i objasnite ovim ovde... Samo trenutak. Ja bih da vas potrebno... Nije dovoljno, samo imamo rešenje. Ja bih da vam kažem nešto. Dakle, naša želja nije bila danas da se vi ovde međusobno sukobljavate i da se međusobno prepucavate. Naša želja je da na jedan fair i demokratski i civilizovan način
iznesete deo vaših političkih programa. Vi sad meni malo oduzimate vreme. Znači, zamolio bih i sagovornike, i evo da ne našeg medijatora ne smaramo našom pričom, za celo rešenje kolapsa u našem gradu bi dobro bilo da ono što sam ja, dok sam bio u poziciji, hteo da uradim, da se formira služba komunalne policije koja bi u mnogome pomogla da to bude. I ja znam da je 20 ljudi imalo rešenje i da su trebali da idu na obuku u Kamenicu, ali znam da onog dana kada sam ja smenjen u ovoj sali, da im je preko sutra poslato rešenje, da im se poništava prethodno rešenje zato što, i to znam zašto, ali znam kako se desilo. I znam da još, izvinjavam se, još dve rečenice. Znam da u lokalnoj samoupravi po novom dopisu od ministarstva postoji 50 viška radnika, možda to neko ne zna, ali ja znam da odavde treba da se skloni 50 radnika i znam da u lokalnoj samoupravi u Pazaru ima viška radnika, ima mnogo zaposlenih, a ima malo radnika. I još nešto. Predlažemo da u sledećem periodu onaj ko bude predstavljao ovaj grad brani interese grada na koji način? Da u vlasti u Republici aplicira do državnih sekretara, da jednostavno 100-120 hiljada stanovnika sa ovog terena podrži neku buduću republičku vlast na koji način? Da nemamo ministara, da za vrednost ministara, jednog, dva ili pet ili deset, imamo autoput koji će sigurno proći, imamo Pazar Sjenica i Pazar Tutin. Znači, ako vredi ministar milijardu eura ili ne znam koliko, da za tu vrednost dobijemo ova tri putna pravca, ja bih bio zadovoljan i ja bih sutra podržao tu vlast. Hvala najlepše. Evo, ja vas dakle molim da se ne vraćate na to što je jedan od vas rekao, već da konkretno odgovarate na pitanja. U nastavku ćemo pričati o mladim ljudima, s obzirom da evo i danas sa nama ovde u sali ima dosta mladih ljudi, a i nekako se svi ovako na sva usta hvalimo da je Novi Pazar jedan od najmlađih gradova u Evropi. Činjenice govore da je veliki broj od njih nezaposlen i to mnogo onih koji su sa fakultetskim obrazovanjem. Mnogi od njih odlaze put inostranstva. Kako ih zaustaviti i kako unaprediti njihov položaj? Gospodine Jusufoviću. Rizikujući da ja i gospodin Sejdović ovde ispadnemo neki party breakeri koji kvare žurku koja je organizovana tako da ja nešto kažem, gospodin Sejdović nešto kaže, onda gospodin Hodžić donese zaključak u svemu tome i već evo 3-4 pitanja tako, ja ću naravno reći sljedeće stvari. Zaobilaznica oko Novog Pazara se ne radi jer je vlast koja je ugovarala sa građanima koji se nalaze na trasi te zaobilaznice potpisala štetne ugovore po grad Novi Pazar sa enormno visokim cenama plaćanja zemljišta. Da bi se zaobilaznica uradila, Republika daje novac, a grad Novi Pazar treba kupi to zemljište po tim ugovorima koje je neka prethodna vlast tamo negde 5., 6., 7. sklopila. Asfalt jeste tekovina s početka 20. veka i ja se onda pitam zašto je u Novom Pazaru pola ulica bilo neasfaltirano pre dolaska ove političke opcije na vlast. Zašto smo 2007. i do pola 2008. živeli u 19. veku bez te tekovine. Treća stvar, svo zlo na Balkanu nije proisteklo iz utakmice, utakmica je bila Zvezda, Dinamo na Maksimiru, kad je Boban udario policajca i tako dalje i tako redom, ali je to bila posljedica retrogradne politike Slobodana Miloševića i ne treba posljedice i uzroke mešati. Peto, šesto, ne znam šta pričam više. Mladi ljudi. 200.000 evra koje je Sulejman Ugljanin ostavio grad u Novom Pazaru PDV-a da plati. Nije platio Sulejman Ugljanin, nego drugi dan na poslu, ne znam, tamo 12. jula 2008. stiže olovkom pisano pismo, olovkom grafitnom na faks gdje kaže molim vas uplatite 200.000 evra. Zašta? Kome? Koja je firma koja je to radila? Da li je to neka građevinska firma iz Tutina preko koje se inače radi i peru pare? O tome imaju istražni organi pa će pričati. Kako ćete zadržati mlade ljude ovde kod nas? Mlade ljude ćemo zadržati, pokušati da zadržimo na nekoliko načina. Jedan od tih je... Da vam kažem nešto.
Vi, kad govorimo o mladim ljudima, opet mi se čini vraćamo se na ekonomiju. I da ono što drži mlade ljude u tome kako je pitanje formulisano, jeste opet otvaranje novih radnih mesta. Ja mislim da mladi ljudi do momenta kad treba se zaposliti, treba da prođu još kroz neke faze svog života, to je neko obrazovanje, i osnovnoškolsko, i srednjoškolsko, i fakultet, ko se odluči za visoku školu, i tek onda dođe u tu poziciju da osniva svoju porodicu i da bude svoj čovjek i da se zaposli. Dakle, hajde da krenemo od toga, pošto su mladi ljudi, ne samo oni nezaposleni 19-godišnjaci, nego su mladi ljudi i deca od 10 godina, da je za tu decu u velikoj većini škola Novog Pazara ukinuta treća smena. Da ta deca više ne moraju da ustaju u 17:30 izduca da bi stigli u školu, i da se u velikoj većini škola ukinuo trosmenski rad, kako na način da su izgrađene dve nove, zapravo tri nove osnovne škole. Ja ću vas podsjetiti, radi se o školi na Dojeviću, o školi Ćamil Cijarić iznad fabrike obuće Ras i o školi preko puta Petrove crkve. Treba da imaju adekvatno obrazovanje u srednjoškolskim ustanovama. Ono što jeste primetno i što otvoreno možemo da kažemo ovdje, i mislim da će se tu slože i gospodin Sejdović i gospodin Hodžić, da nivo obrazovanja i vaspitanja koji se dobije u srednjoj školi nije adekvatan. Odnosno da postoji jedan dosta labav sistem ocenjivanja, gde ljudi, zapravo ti naši srednjoškolci, dobijaju neke ocene koje su uvek malo iznad onoga što oni imaju realno znanje, a kad sa tim realno naduvanim znanjem odu na neki ozbiljniji fakultet, onda se tu susretnu sa zidom i onda imaju probleme i pravimo im medveđu uslugu. Znači, za njihovo dobro bi trebalo da se taj kriterijum u srednjim školama na neki način digne. Što se tiče univerziteta, imamo dva univerziteta u Novom Pazaru, oni prave produkciju nekih kadrova, ali isto i kao sa srednjim školama. Politika profila zanimanja za koja se deca obrazuju u srednjoj školi i na fakultetu je jako nepovoljna. Mi imamo hiperprodukciju psihologa, pedagoga, učiteljica, profesora informatike, ne daj Bože da nešto neko ima protiv njih, ali ljudi to upisuju, a realno gledano radnih mesta u tim oblastima nema. Mi u srednjim školama imamo jako veliki problem da promenimo, ne znam da li smo uspjeli, znam da smo tražili da imamo recimo geodetsku struku u srednjoj tehničkoj školi, da je to bio godinu i pol dana smo se jurili s državom oko toga. To sve stvari koje morate da idete u Republiku. Nažalost, ne postoji školska uprava za grad Novi Pazar. Nama je nekad davno bilo rečeno da je obezbeđena školska uprava za Sandžak, što uopšte nije tačno. Mi ovdje imamo neku grupu za praćanje nastavnog rada i jedna od stvari za koje ćemo se zalagati u narednom periodu je da dobijemo školsku upravu za opštine Novi Pazar, Sjenica i Tutin, koja, opet kažem, ne postoji. Postoji školska uprava Kraljevo i kad dođe do nečega, Kraljevo vam odlučuje. Znači, kao što smo se izborili da nam za penzije, za zdravstvo, za zapošljavanje ne odlučuje više Kraljevo i sve te filijale doveli ovde na nivou Novog Pazara, tako ćemo da tražimo da školska uprava dođe na nivou Novog Pazara za ove tri opštine i da mi sami odlučujemo o tome šta nam treba. Sljedeća stvar je da za mlade ljude, za srednjoškolce obezbedimo nekakav nivo događaja kulturnih i svakih drugih u našem gradu, da Novi Pazar ne bude jedna rupa zavijena u crno gde mi samo kukamo i kažemo joj kuku, mi nemamo para, mi poumira smo od gladi, mi nećemo ništa da radimo, nas nema nigde. Mi ne želimo da postanemo taoci takve politike i takve priče. Apsolutno je netačna stvar koja je malo pre ovde rečena, da za jedan koncert od 100.000 eura može da se, ne znam šta nešto, slažem se ja da za 100.000 eura može puno. Koncert ni jedan nikad u Novom Pazaru nije koštao 100.000 eura. Druga stvar, honorari izvođača na koncertima su uvek predmet plaćanja od strane sponzora, a nikad sa budžeta grada Novog Pazara. Tako da moramo neke fame. Bolje je da su napravili jednu fabriku nego što su doveli tog i tog pevača. Tog i tog pevača je platili nekoliko privatnika, bina za tog pevača je koštala nekoliko hiljada eura i to je to. A napravite nešto da nekih 20-30 hiljada mladih ljudi koji možda nemaju za sok, koji možda, jer mi sve kažemo, a puna čaršija,
to je manji deo ljudi koji imaju za taj espresso i tu kafu, da oni koji nemaju za sok mogu da izađu, da se besplatno tu jednu noć makar provedu i da se malo izvučemo iz te neke letargije u koju nas svi guraju. Dakle, imamo jako dobru saradnju sa inostranim partnerima, imamo jako dobru kancelariju za mlade koja radi, naša deca se otvaraju, idu, šetaju, Novi Pazar je postao prepoznatljiv. Ja sad nema vremena ovdje, pričamo o gomili projekata koje smo realizovali dalje za mlade. Hvala vam najlepše. Evo, gospodine Segdoviću, da čujemo i vas, a nakon toga ćemo imati i pitanja iz publike. Dakle, evo, ja vas molim, gospodine Segdoviću, recite nam kako vi, kako Stranka demokratske akcije Sandžaka planira da zadrži mlade ljude u Novi Pazar? Pre nego što odgovorim na to pitanje, moram se ponovo vratiti na diskusiju kolege Jusufovića. Ali samo kratko, molim vas, s obzirom da sam oduzimate vreme. Gospodine Jusufović, imali ste 8 godina da raskinete štetne ugovore i da napravite neke dobre ugovore za ekspropriaciju zemljišta za izgradnju zaobilaznice. Zašto to niste uradili? Zašto to niste uradili? Jedan metar nije se pomerili za obilaznicu. Molim vas. Druga stvar, ne plaćamo, ja vam kažem, imali ste 8 godina da raskinete štetne ugovore i da napravite nove, ali da grad Novi Pazar živne, jer imamo kolaps u novom gradu, u našem gradu. Druga stvar, porez za dodatnu vrednost plaća lokalna samouprava i ja sam bio tačan i rekao sam lokalna samouprava. Niti Sulejman Ugljanin, niti Rasim Ljajić, niti Mirsad Jusufović, niti Nafil Senju, svi mi plaćamo to. Svi zajedno, i ovi ovde i oni vani koji plaćaju poreze i doprinose ovoj državi i ovom gradu, molim vas. E sad, konkretno što se tiče mladih, naš prvi osnovni zadatak biće da vratimo sigurnost u grad Novi Pazar. Mi smo to kao Stranka demokratske akcije na našem odborničkom klubu nekoliko puta zahtevali da se raspravlja o toj temi za skupštinskom govornicom, ali nismo naišli na razumevanje. Molim vas, imali smo ubistva ispred osnovne škole, imali smo ubistva ispred srednje škole, imamo počinjavu ubistva u sred centra grada Novog Pazara. Slažem se, ne možemo to iskoreniti, ali dajte da kao gradska lokalna samouprava na skupštini koji je najveći organ u gradu Novom Pazaru razgovaramo o toj temi. To je prvo što moramo da uradimo, a to je da vratimo sigurnost ovoj omladini. Kada odu u školu, kada roditelji pošalju svoje dete u školu da zna da će mu se vratiti živo i zdravo ako Bog ne inšala. Kada izađe u grad, u restoran, u kafić, da ne strahuje da li će neko da izvadi pištolj u sred bela dana i da puca. Mi moramo da izvršimo pritisak na državne organe, pre svega na policijsku upravu u Novom Pazaru, na osnovni sud, tužilaštvo i ostale državne organe, da sprečimo to zlo, da ga iskorenimo ako možemo. E sad, što se tiče samog programa za mlade, mi smo na našim odborima razvijamo izradu nacrta strategije za mlade Novog Pazara i osnovni cilj tog strateškog dokumenta je opisati trenutni položaj mladi. Nezapošljenost, loši uslovi obrazovanja, teško do posla, mladi su potpuno nisu uključeni u socijalni položaj, u društvena zbivanja, zdravstvena zaštita i sve ostalo. Mladi, pored toga, kao Stranke demokratske akcije, kada smo bili na vlasti, mi smo organizovali niz kulturnih zbivanja u ovom gradu. Festival Sandžačke sevdalinke, festival Stari grad, sve su to kulturna zbivanja koja su započeta za vreme vladavine Stranke demokratske akcije. I ono što ćemo da obećamo, a to je da ćemo učiniti sve da vratimo mladima Sandžačke igre. Nažalost, Sandžačke igre su ukinute 1991. godine odlukom SPS-a, odnosno režima Slobodana Miloševića. SDA Sandžaka je obnovila 2001. godine, a ponovo su ukinute odlukom Sandžačke demokratske partije, odnosno Rasima Ljajića. Kad? 2008. godine. Kako dobro, to je to. Jel to vaš plan? Sandžačke igre od dana kada SDA više nije na vlasti, Sandžačke igre nisu organizovane. Sandžačke igre pod jedan su bile najveća institucija koja je okupljala ne samo Bošnjake južnog i severnog Sandžaka.
nego sve sportiste sa teritorije Sandžaka i iz dijaspore. Imali smo ekipe iz Amerike, imali smo ekipe iz Holandije, iz Republike Turske, Goražde, Sarajevo. Iz Trstenika bili isto. Da. Mi... Dobro, imaće vremena za pitanje. Jeste, imat ćemo kasnije vreme za pitanje. Dakle, evo da čujemo i vas, gospodine Hožiću. Kako ćete vi zadržati mlade ljude? Ja, evo, da se sad osvrnem na jednom rečenicom na igre, na grand show i na igre i na pevanje i na pesmu. Igraju se, pevaju i vesele oni koji su zadovoljni. Mislim da ovde, da li su sandžačke igre ili su mose igre ili nešto 100.000 eura ili 93.000 eura je najmanje bitno. Mislim da je 100.000 eura možda 200 do 300.000 hlebova. Ako prebacimo cifru u broj hlebova, a znamo da u Pazaru trećina populacije je gladna. Šta je budućoj vlasti prioritet? Kada su u pitanju mladi ljudi. Šta je u budućoj vlasti prioritet kada su u pitanju ljudi ovog grada, a normalno je mladi ljudi, jer je većina od 50% su ovde mladi ljudi, je pitanje svih pitanja. Hoćemo li praviti fudbalski klub, evo malo pre, zaboravio sam ga bio, pa me gospodin Jusufović podsjeti. Od ulaska u prvu ligu, 400 fudbalera je došlo od nekud ovde. 400 fudbalera puta po 1000 eura i 400.000 eura. 400 fudbalera koji su potpisali ugovor, primera radi, na 10.000, a primili 5.000 je neka mnogo veća cifra. U nastavku debate govorit ćemo o komunikaciji između političara i građana. Nekako dosadašnja praksa pokazuje da građani vrlo često nisu u prilici da komuniciraju i da predoče svoje probleme ljudima za koje glasaju. Na koji način ćete vi rešiti ovaj problem? Evo konkretno recimo vi, gospodine Jusufoviću, ako budete izabrani i ako budete odbornik na listi vaše stranke. Ja nisam na listi Sandžačke demokratske partije i ne mogu s te pozicije da vam odgovorim. Ono što jeste primetno ne u zadnjem periodu, nego od uvek, od uvođenja višepartijskog sistema u Srbiji, da komunikacija sa odbornicima nije dobra, pre svega zato što imamo loš izborni zakon koji dozvoljava da vi od 47 kandidata na listi nemate ravnomernu zastupljenost odbornika po izbornim jedinicama. SDP se trudi da ravnomerno u svim mesnim zajednicama ima svoje kandidate, ali na kraju, pošto niko nikad ne osvoji ukupan puni broj, niko ne uzme 100% glasova, onda se desi da se preklopi da, ne znam, sve političke partije koje su u parlamentu grada imaju odbornike iz Jošanice, sve političke partije imaju odbornike iz, ne znam, Mura, iz Požege, iz Čukovca, Sparica, a da neki delovi grada ostaju, da kažem, neki način zapostavljeni, i to je ono što mi pokušavamo da rešimo jednom dobrom komunikacijom sa ljudima s terena, koji onda imaju, jer nemaju svog odbornika u Skupštini grada, onda imaju nekakvu i prednost u komunikaciji sa nekim ključnim javnim preduzećima koja su bitna za razvoj grada, to su pre svega Direkcija za izgradnju i Vodovod, jer su to neke dve ključne firme koje se bave infrastrukturnim razvojem grada, a ljudi iz delova grada koji nisu strogi centar imaju jako velike probleme u tom domenu, i mi to pokušavamo i ubeđen sam uspešno rešavamo svih ovih godina. Takođe postoji i mail adresa koja se zove predlozi@novipazar.org.rs, postoji i otvoreni dan, odnosno postoji broj telefona na koji ljudi mogu da zakažu razgovor u gradskoj upravi. Odgovorno tvrdim da ko je god došao u gradsku upravu da traži razgovor, nije ostao bez prilike da porazgovara da li sa gradonačelnikom, da li sa nekom članova veća, da li sa nekim od ljudi koji se bave konkretno njihovim problemima dole u odeljenjima. 99% ljudi koji dođu u gradsku upravu uopšte dođu ili da vade izvod iz matične knjige, neke stvari koje se rešavaju u šalter sali, gde je zaista ubrzana procedura maksimalno, i jedino usko grlo postoji na onom šalteru gde se plaća, ali to nije opštinska stvar, to je pošta, i ako nekad i čekaju tu duže, ne trebaju da budu ljuti na nas, nego na poštu. Jedan drugi deo
najveći ljudi dolazi da se bavi legalizacijom i da se bavi izdavanje građevinskog dozvola. Dakle, nove zakonske odredbe vezane za legalizaciju su u mnogome olakšale proces legalizacije. Ja i na ovaj način pozivam ljude da se jave u vrlo kratkom roku uz minimalnu proceduru i uz to da zapravo službenici gradske uprave sad po novom pravilu prikupljuju dokumenta neka za njih, legalizuju svoje objekte, na taj način pomognu sami sebi, ali na taj način i neki deo novca uđe u budžet grada i na taj način se povećava i masa prihoda grada od poreza na imovinu, jer ta imovina onda postaje legalna. Dakle, komunikacija u samoj gradskoj upravi će se odvijati i odvija se na taj način. Mi smo se potrudili da diversifikujemo neke objekte i po mesnim zajednicama i ideja koja je nekad davno bila izložena od strane Stranke demokratske akcije da se prave mesni centri je, i tad smo mi to govorili, bila dobra ideja. Naravno, to u tom periodu nije zaživelo. Mi sad već imamo jednu situaciju da smo renovirali mnoge ambulante u Lukarima, u Muru, Dojeviću, Blaževu, Deževi, da su one mesne kancelarije u, ne znam, na Dojeviću, u Muru, gdje beše još u nekoliko prigradskih zajednica obnovljene, rekonstruisane, ljudi, postoji internet veza, dakle, mogu tu da se obrate za sve potrebe, da nemaju obavezu da dolaze do grada i da se maltretiraju. Tako da mislim da ćemo i u narednom periodu raditi na tome da još više razvijemo taj sistem mesnih kancelarija i da onda ljudi jednostavno zbog jednog jedinog izvoda ili dokumenta uopšte ne moraju ni da dođu ovde, nego da to mogu da ostvare u svojoj mesnoj zajednici, u svojoj mesnoj kancelariji. Ono protiv čega je Sandžačka demokratska partija bila od uvek i protiv čega će uvek biti, to je ona po nama duboko retrogradna podela, zahtev za podelu grada na više gradskih opština, gde bi neminovno došlo do etničke podele tih opština. Mi ne želimo da Novi Pazar bude podeljen grad, mi ne želimo da ovde imamo srpske i bošnjačke opštine, želimo da imamo grad kao jedinstvenu celinu u kojem će zajedno živeti i jedni i drugi. Hvala najlepše. Gospodine Sejdoviću, vi ste na listi odbornika. Recite mi, da, kako ćete vi rešiti ovaj problem komunikacije sa građanima? Pa, mi ćemo nastaviti onda gde se stalo. Znači, najveći problem jednog društva, po nama, je loša komunikacija između lokalne samouprave, lokalne jedinice i građana tog grada. Sad imamo i jednu i drugu stranu, da li je zbog toga što građani nisu dovoljno zainteresovani, nisu dovoljno obavešteni, nemaju vremena, nisu aktivni, ili sa druge strane, da li zbog toga što lokalna samouprava nema dovoljno razumevanja, to je pitanje kojim ćemo se mi ponovo baviti. Mi smo imali jedan veoma uspešan primer saradnje sa donatorskom kućom Mercy Corp. Ne samo da su nam dali ogromna sredstva, gradu Novom Pazaru, nego su nas i naučili kako da uspostavimo komunikaciju sa mesnim zajednicama. Mi smo imali primer, na primer, da smo realizovali preko 30 projekata u periodu od 2003. godine do 2007. godine sa Mercy Corpom, a sve preko savjeta mesnih zajednica, gde su mesna zajednica, zainteresovanost mesne zajednice za realizaciju jednog projekta ogledalo se u tome koliko ta mesna zajednica je spremna, na primjer, financijski da podrži taj projekat. To je zahtevalo Mercy Corp. I na taj način imali smo u okviru jedne mesne zajednice takmičenje između režijskih odbora više ulica te mesne zajednice. Pa onda onaj projekat koji dobije najveću podršku automatski je dobijao i podršku Mercy Corpa i lokalne samouprave. To je prvi zadatak. Drugi zadatak je, nastavit ćemo sa izgradnjom mesnih centara. 2008. godine već je bio pri kraju mesni centar u Požegi. Znači, mesni centri trebaju da budu jedinice lokalne, isturene jedinice lokalne samouprave, gde će građani tih naselja moći da završe sve one svoje potrebe, kao što su uverenje o državljanstvu, izvod iz matične knjige, a u okviru mesnih centara bile su predviđene i izgradnje ambulante, ono što je govorio kolega Jusufović. I treći način, a to je da ćemo poboljšati internet komunikaciju.
Znači, obzirom da tehnologija svakodnevno sve više i više napreduje, mišljenje smo da lokalna samouprava, jedinica lokalne samouprave treba što tesnije da iskoristi tu mogućnost da uspostavi što tesniju saradnju preko internet komunikacije sa svim građanima lokalne samouprave. Eto, toliko ukratko. Hvala najlepše. Evo da čujemo i gospodina Hadžića. Da bi posle pravio problem. Možda ćeš imati nešto da repliciraš meni, pa zajedno. Ne bi da repliciram. Evo da čujemo gospodina Hodžića. Hvala. Pa onako, sa onima sa kojima sam sarađivao do sada u prethodnih 10 godina, ljudi znaju kako komuniciraju sa mnom lično. Sa mnom lično se komunicira u organizaciji u kojoj pripadam, određenim danima, pa i između tih određenih dana na ulici, kod mene kući, na radnom mestu ili bilo gde. Bitno je da ljudi koji se bave ovim narodom osjećaju svog komšiju, osjećaju njihovu potrebu, osjećaju probleme. Ljudi koji žive na nekom, ne nekom malom terenu i koji osjećaju ovih 100.000 ljudi ovdje kao svoju porodicu. I iz toga može da proistekne nekakva veza između stranaka, jezgra stranke, institucije gradske uprave, i ako to uvežete, onda imate dobitnu kombinaciju. Ukoliko se bilo gde napravi prekid, meni se napravio prekid i zbog toga sam napustio to gde sam bio. Ne zato što sam tako došlo mi, nego jednostavno iz praktičnih razloga. Apsolutno svakom građaninu 4 godine mandata mora da se posveti pažnje. Nema sakrivanja po ulici, nema bežanja, nema telohranitelja, nema fame kako je lokalni političar neko, ne daj Bože, božanstvo ili ne znam šta. Znači, nema toga. To jednostavno je kod nas zapisano i to se mora izbrisati. Ovo kažem iz razloga što, eto, imamo, prisutni smo, vidimo sve šta se dešava i kako se dešava, ali hajde da ne pominjemo imena. Ono što u organizacionom smislu treba da bude podrška priči kad čovjek osjeća da treba da pomogne svojim ljudima, jeste totalna reorganizacija gradske uprave koja je sad pobodena ovako na glavački. Znači, sve bi to trebalo nekako da se stavi na noge, ali kako? Mi, za razliku od mojih sagovornika, jesmo za grad sa više opština. Evo iz kog razloga. Nijednog trenutka naša sama organizacija nije jednonacionalna, već građanska opcija, i nećemo dozvoliti da se grad deli po nacionalnoj osnovi, i mi želimo da budemo integrativni faktor u ovoj državi, i mi želimo da se Beograd prema nama, da se svaki, ajde kažem, Srbin u Pazaru osjeća kao svaki Bošnjak u Beogradu, i po tom reciprocitetu želimo da pravimo neku saradnju. Znači, nismo ni za kakve apsolutno podele, niti smo za podelu da Srbi nemaju vodu, ili da Bošnjaci nemaju vodu, ili da su oni ovo, ili da su oni ono. Mi imamo komunalne probleme u gradu koje moramo da rešavamo po prioritetima. I to je nešto na što bi ljudi trebali ovde da se naviknu. Zašto kažem da jesmo za više opština? Jesmo iz razloga, iz čisto tehničkog organizacionog pitanja. Pazar ima preko 100.000 stanovnika, a mislim da svaka opština, odnosno mesna zajednica koja sad funkcioniše, ima preko 20.000 stanovnika, zaslužuje da bude jedna mala opština. Zašto ovo kažem? Ta mala opština mora da bude funkcionalna i mora da ima nekakav objekat, pa ga sad nazovite kako god hoćete, da li mesni neki centar, da li jedna mala opština, da li bilo šta, i mora da ima nekog svog predsednika te opštine koji će da brine o 20.000 ljudi. Opet kažem, iz praktičnih razloga je izuzetno važno da ti ljudi na svom malom, na mikroterenu, recimo ljudi na Hadžetu, asfaltiraju neku ulicu, stave neke šahte, nešto što mora onaj u Bukrešu ili u Potoku da ga to zanima ili da se time interesuje. S druge strane, 5 ljudi koji će da vode po 20.000 stanovnika i da brane njihov interes, mogu lako da se odbrane od nekog bolesnika koje je možda na nekoj funkciji u gradu, pa mu ne možete ništa. Znači, to kažem i to tvrdim da je dobro, i to ćemo protežirati. Te male mesne, nazovite ih servise kako god hoćete, to su mesta gde će da bude efikasna ta mala uprava, ne primanje novih ljudi, nego preraspodelom, to je decentralizacija. I to moraju ljudi da osete na terenu. Od izvoda, preko dozvole, preko nekog primarnog lekarskog pregleda, male poštice, nekakvog šaltera, ljudi na terenu moraju da završavaju to, da ne dolaze ovde i da im neko ovde pusti da uđu ili da ne uđu, i pri tom da ga neko, izvinjavam se na izrazu, klepi, jer nema drugi, za 20, 30, 50, 100 ili ne znam koliko eura. To su stvari o kojima moramo voditi računa i koje ćemo mi zastupati u nekom budućem periodu. Hvala najlepše. Evo da čujemo moram samo nešto da kažem, poštovani posetioci. Dakle, evo,
gospodine Vamoću. Dakle, predstavite se i kratko, ako možete što preciznije. Hvala puno. Ja sam Jeza Bektović, kandidat za odbornika liste Evropske Novi Pazar, Rasim Ljajić. Pozdravio bih organizatore kao i učesnike što su odazvali vašem pozivu i sami tim pokazali visoku političku svijest. Prvo pitanje za gospodina Sredovića jeste, rekli ste da ćete povećati poslovni ambijent time da bi povećali ekonomski razvoj grada. Mene zanima da li jedan od rješenja povećanja poslovnog ambijenta jesu upravo ti plavi šlemovi, tenkovi, uniforme i kalašnikovi našim gradom. Moje pitanje za gospodina Rđe glasi, istakli ste više puta na ovoj debati kad ste bili u vlasti, da ste uradili ovo, inicijali ste komunalnu policiju, pa me zanima da, također istakli da imate rješenje za mnoge probleme grada, zanima me da li je ja imam rješenje politička fraza samo ove debate. Da li je ja imam rješenje samo politička fraza ove debate ili sva imate rješenja, jer dok ste bili vlast, ta neka rješenja baš niste trudili da i nađete rješenja. Mom dragom prijatelju, Mirzi Bektovići, inače poznaniku, odgovorit ću. Znači, što se tiče plavi ambijenata i te priče, to je spinovanje Sandžačke demokratske partije i Rasima Ljajića, Kasima Zoranića, Meha Omerovića i režime vlade Republike Srbije, odnosno Aleksandra Vučića. Svi koji oni koji rade za interes ove vlade, a mi, hvala Bogu, ne radimo, služe se tim izjavama koje nisu tačne, niti su utemeljene. Ono što je tačno, a to je da je Stranka demokratske akcije, u stvari ne Stranka demokratske akcije, Bošnjačko nacionalno vijeće kao najviši legitimni organ Bošnjaka na teritoriji Republike Srbije, uputilo zahtev za posmatračku misiju. Molim vas, znači ovdje mora da se razgraniči. Za posmatračku misiju koja je neophodna da dođe u Sandžak. Najnovije međunarodne studije govore o tome da su nacionalne manjine Bošnjaci, Albanci i Romi ugroženi u Srbiji i da im preti istrebljenje. To nije stav Stranke demokratske akcije, to nije stav Bošnjačkog nacionalnog vijeća, to je stav međunarodne grupe koja se bavi položajem nacionalnih zajednica u Republici Srbiji. Pročitajte taj dokument i bit će vam jasno. Druga stvar što se tiče subvencija za poljoprivredu, ja sam i u... To je u redu. Dakle, gospodine Hođiću, pitanje za vas. Ja, Mir, zahvala ti na ovom pitanju. Znao sam da mogu da pričam do prekosutra na ovu temu. Ljudi znaju da sam od, ja mislim manje više, ajde ovi mlađi, da sam otprilike od 2000. te 2001. godine bio u partiji u kojoj sam pripadao. I da sam stvarno želeo, ja sam i tad želeo ono što želim i danas. Apsolutno se nisam promenio ni jednog trenutka. Oni koji su upoznati na koji način sam funkcionisao sa ljudima i u međusobnoj komunikaciji i u želji da se prave nekakve dobre stvari u ovoj čaši znaju, ja sad ne mogu da ostali bi do prekosutra u toj temi. Ono što je tačno, ja sam bio potreban toj partiji do avgusta 2008. godine, do kad je bila kampanja. Od septembra 2008. godine se promenila politika i ja više nisam bio potreban toj partiji. Upravo sam skoro pričao o odborničkoj listi partije, Mir, za koju ti pripadaš, i upravo sam pričao o želji i o zabludi koja se dešava sa prvim i drugim na listi. Upravo sam pričao o milion jednoj zabludi i o premještanju institucija ove opštine na raznorazne objekte po Pazaru gde se zapošljavaju ljudi, gde se završavaju građevinske dozvole. Reško je bio protiv toga. Upravo sam pričao o 1001 malverzaciji i stvarima i želeo sam da kroz tu organizaciju sprečim da dođe do toga. Ja kažem, ja sam izgubio podršku. Ja više nisam pripadao toj opciji, ja sam izašao. Sve što kažem da imam rešenje je upravo ono što sam želeo i onda i ja ću ih napraviti u budućem periodu da bude i da nema saobraćajnog kolapsa i da nema zapošljavanja stranačkog na način na koji se, ne može se stranačko zapošljavanje termin izbrisati gumicom, to je nemoguće, ali se može svesti na najmanju moguću meru. Daćemo prioritet
mladim i perspektivnim ljudima, nećemo ih lagati, nećemo ih voditi ni za Sutomore, niti ćemo im organizovati 14 koncerata. Prvo ćemo im stvoriti uslove da rade, pa ćemo im onda stvoriti ovaj uslove. Nećemo dozvoliti da 400 fudbalera potroši milione eura ove čaršije, ja kažem, ja sam protiv toga. Vratit ćemo one mlade ljude koji su se prsnuli i rasuti negde po svetu, ali se moraju poštovati institucije ovog grada i za to, kažem, postoje rješenja. Mora se poštovati gradsko veće, gradonačelnik mora biti normalan čovjek koji izvršava ono što dogovori skupština i moraju se vratiti nekakve stare vrednosti. Ako vratite stare vrednosti, imat ćete rješenja za sve. Hvala. Najlepše, evo da čujemo još jedan. Pa ne. Znači, apsolutno nije dobar format u kojem radimo. Apsolutno od početka imam, prvo ja, pa onda Nafil, nezahvalnu ulogu da pričamo prvi, da onda komentar krajnji može da gospodin Hodžić, a onda smo mi loši đaci koji ne slušaju pitanje nego odgovaraju. Sad imamo situaciju i vi ste sami to rekli, da treba postavljati opšte pitanje na koje ćemo podjednako vremena ili mogućnosti imati prilike da odgovorimo nas trojica. Sad imamo nešto vrlo bitno što gospodin Hodžić priča i nešto vrlo bitno što gospodin Sejdović priča i mi ostajemo uskraćeni za odgovor. Ako je to format, ako je cilj ove debate da kažemo kako vlast nije dobra i kako postoje neki bolji, onda vam hvala i na tome. Ali ja mislim da to nije cilj ove debate. Ovako, ja sam Erfid Kamešničanin, kandidat za odbornika na listi SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin. Ovo pitanje koje ću ja postaviti jeste vrlo važno i očekujem baš konkretan odgovor od gospodina Mirsadija Jusufovića, jer ga nikad do sada nismo dobili, a gospodin Afil Sidović u jednom trenutku pomenuo kabinet gradonačelnika o kojem svi govorimo, znači znamo svi da rešenjem upravne inspekcije od 2009. godine je naloženo ukidanje kabineta gradonačelnika jer je njegovo postojanje protivzakonito. A znamo da je to ukinuto bilo. Nakon mjesec dana gradonačelnik je opet formirao taj kabinet i taj kabinet do danas postoji. Plate tog kabineta, članova kabineta su prosečno oko 70.000, a ima ih oko 7 i više članova. Pri tome postoji još pečat kabineta gradonačelnika koji ne može da postoji, jer ni kabinet ne smije da postoji. Uprkos rješenju upravne inspekcije koja je konstatovala da je protivzakonit i kojim je naloženo njegovo ukidanje. Da ne govorim da svi članovi kabineta koriste službene telefone bez limita, koriste službene automobile za putovanja, koriste dnevnice domaće i strane. Pa me samo zanima na osnovu čega i kojeg ustavnog ili zakonskog akta je formiran i postoji kabinet gradonačelnika i znamo svi da u javnosti ljudi drže pres konferencije gde se predstavljaju kao članovi kabineta gradonačelnika zadužen za medije i ne znam još za neke stvari. Pa me to zanima samo, znači, to pitanje na osnovu čega i kojeg zakonskog osnova akta postoji taj kabinet. Izvolite. Dakle, u jednom kratkom periodu je SDA bila u koaliciji sa Sandžačkom demokratskom partijom. U tom momentu je načelnica uprave, ako se ne varam, bila iz redova Stranke demokratske akcije. Vaš istaknuti član Selma Guđević-Pluncević. Ista ta Selma Guđević-Pluncević, načelnica gradske uprave, je potpisivala rešenja o imenovanju u kabinet kako gradonačelnika, tako i predsednika Skupštine, jer u tom momentu predsednik Skupštine je bio kadar SDA, Fuad Bačićanin. Formiran je kabinet na osnovu odluke o gradskoj upravi. U odluci o gradskoj upravi postoje odeljenja, postoje odseci, postoje posebne službe, koliko ja znam, i postoji jedna od službi koja se zove kabinet gradonačelnika. Ti ljudi nemaju plate od 70.000 dinara, ti ljudi u skladu sa svojom stručnom spremom, ako su četvrti stepen, plate koje su 30.000 dinara, ako su sa višom, ja mislim da to ide negde do 40, 50 i to je to. Dakle, postoji fama da u opštini su neke enormne plate. Ja ću vam, gospodine Kamišničanin, reći. Ja sam bio šef kabineta gradonačelnika prvih godinu i po dve dana, tako nešto, možda i duže. Ja sam nasledio platu Ugljaninovog šefa kabineta, koja u momentu kad sam ja se zaposlio u opštini 2008. godine bila 74.000 dinara.
a kad je euro bio 7,4. Znači, 1000 eura je bila plata šefa kabineta Sulejmana Ugljanina. Ja sam sa pozicije šefa kabineta Meha Mahmutovića otišao da radim za UNDP sa platom od 61.000 dinara u varijanti kad je euro bio preko 100. Dakle, zarade u gradskoj upravi Novi Pazar su smanjene u realnom iznosu za 30%, upravo funkcionerima, upravo ljudima na postavljenim mestima, a svi ti ljudi za koje pričate su članovi kabineta su zapravo raspoređeni na druga radna mesta. To su ljudi koji imaju u sistematizaciji svoje radne pozicije, a što zbog potreba organizacije rada, oni sede u jednoj kancelariji i kolokvijalno se nazivaju članovima kabineta, to je neka druga stvar i to jeste neispravno, ali nije zakonski kažnjivo. Dakle, vi imate, recimo, hoćete vam kažem konkretno, Aladin Imamović je čovek koji radi u kulturnom centru, koji prima platu u kulturnom centru, koji zbog potrebe da radi neke stvari i u kulturnom centru i vezano za neke manifestacije koje, čije nosila zgrad Novi Pazar, onda radi u tom takozvanom kabinetu, ali zapravo je tamo. Vrlo često se upravna inspekcija to zabranila da postoji. Sve što je upravna inspekcija naložila. Sve što je upravna inspekcija, pamtim ja šta ste vi rekli. Jel mogu ja da kažem nešto? Mogu ja nešto da kažem? Dakle, sve što je upravna inspekcija naložila, sve što je bilo naloženo od strane upravne inspekcije, je ispoštovano, ispunjeno. Za razliku od opštine Tutin, to je jedna stvar. Druga stvar, što se tiče organizacije rada gradske uprave, gospodine Hočiću, niste vi izgubili podršku 2008. godine. Vi ste od 2008. godine bili u gradskom veću zaduženi za, bilo je definisano, pomozite mi da se setim, za koordinaciju rada gradske uprave. Dakle, da ne koristim neke teže reči, ali malo je čudno da neko ko je, koliko to godina, do 2014. jel? 6 godina u gradskom veću bio zadužen za funkcionisanje i koordinaciju rada gradske uprave, sad kaže da treba se radi da će rada gradske uprave. Zbog čega to niste radili u tih 6 godina? Cela priča o komunalnoj inspekciji se svela na to da je odabrano na konkursu 20 ljudi i načelnik, ja mislim, 21. i da su trebali da idu u Sremsku Kamenicu na obuku. U tom momentu nije bilo mesta, jednostavno iz cele zemlje se tu obučavaju ljudi, umeđu vremenu je se selo, izračunalo se da mi zapravo nemamo novca u budžetu da zaposlimo novih 21 čoveka. I odustalo se od cele te priče, jer bi budžet bio u strašnom deficitu da vi odjednom zaposlite neke ljude. I treća stvar, ako pričamo o tome da ćemo da napravimo nove gradske opštine, pa će tamo da ima neka firmica koja će nešto da radi, da kopa, da... Ljudi, to nas dovodi u još veći broj zapošljavanja birokratije, u još veći broj zaposlenih na gradskom budžetu, što je neodrživo. Dakle, što kaže Mirza, jeste ovo sve šta bi bilo kad bi bilo, sve su to lepe priče, kad dođete, a vi to, gospodine Hodžiću, dobro znate, možda se najfin ne seća, ali vi to dobro znate, da u budžetu para nema, da se finansira 5 gradskih opština ili 2 gradske opštine, da se finansira 1.000.000 novih zapošljenja koja proizilazi iz toga što vi predlažete. Evo ovako, kratko, ja se izvinjavam, samo jednu rečenicu. Amela, molim te, ja vas molim, znači, kad je Miško pitao, sad je on meni postavio pitanje, ali ja ću vrlo kratko. Rešat Hodžić je bio 80 meseci član gradskog veća. 80 meseci nisam bio na budžetu gradske uprave i nisam primio 80.000 eura koje su mi sledovale. To je bio moj doprinos ovoj siromašnoj opštini. Rešada Hodžića, recimo, zamijenio Mirsad Jusufović. Evo, neću dalje. Ovde je izneto mišljenje od predstavnika lokalne vlasti koji zastupa na ovoj debati tribini lokalnu vlast, bez obzira
koliko je čovjek kompetentan, nije, ne ulazimo u taj deo, reč je o sljedećem. Neću citirati, nego ću onako deskriptivno izneti problem. Znači, lokalna samouprava ne vodi računa o razvoju. Ekonomski razvoj je pitanje svih pitanja za svaku lokalnu zajednicu, za svaku regiju, pojedinačno, i to je pitanje par excellence koje se ne polemiše. Taj neokolonijalni koncept koji je Pitić uveo i neka gospoda ga i dalje tretiraju je netačan. Znači, svaka lokalna samouprava, konkretno u Novom Pazaru, ko hoće da sedi gore, mora da donese set mera, rešenja, koncepata i konkretnih načina za rešavanje konkretnih problema. Ja iznosim pitanje. Čovječe, šta prekidaš? Referentna organizacija Eberhardt tvrdi da je stopa nezaposlenosti 68% u Novom Pazaru. Recimo ovako, od 2008. evo pitanje konkretno. Sve su ovo pitanje. Konkretno pitanje za gospodina Suhoviću. Zašto je od 2008. do 2015. zaključno sa 31.12. izgubljeno 4200 radnih mesta? Izvor ista fondacija Eberhardt, koja je vrlo referentna i vrlo su tačni podaci. Hvala na pitanju. Znači, nije fondacija Eberhardt, nego je medijski centar Ebart koji pravi press clipping, prati štampu i medije u Srbiji već nekih 10 godina. Dakle, to nije relevantan podatak neke institucije koja se bavi statistikom. Taj ste podatak mogli da odete da tražite u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, ali bi vam rekli jednu drugu stvar. A to je, svi mi znamo da je Novi Pazar mlad grad i svi mi znamo da mi svake godine imamo nekih 1000, 1500 mladih ljudi koji završe škole. Broj nezaposlenih ljudi u Novom Pazaru je manje više na istom nivou svih ovih godina. Znači, ako vi imate priliv godišnji od preko 1000 ljudi koji završavaju školu, a broj nezaposlenih se drži manje ili više na istom nivou, ne smanjuje se, da, tačno je, ali se drži manje više na istom nivou, u tom roku imate nekoliko hiljada ljudi koji su završili škole, onda je to u situaciji opšte ekonomske krize, a vi kao ekonomista to bolje znate od mene, ne samo ovde, nego i u državi u kojoj živimo i u regionu u kojem živimo, čak i neki uspeh. Možda mali, možda nedovoljan, ali bolji nego da imamo 7000 više nezaposlenih ljudi. Prvi deo pitanja zaista nisam shvatio, ne mogu da odgovorim, nisam, eto. To su bila pitanja, imali smo 20 minuta predviđeni za pitanja, 20 minuta je isteklo. Evo da ovog puta poslednje pitanje da krenemo sa ove strane, evo od vas gospodine Hodžiću. Dakle, na kraju me zanima vaša ključna poruka građanima. Ovo je dobra prilika da nas uvedite zašto 24. aprila da glasamo baš za vas, iz vašu listu. Evo, ja bih zamolio da prisutni ne budu nezadovoljni što više nema pitanja, jer mi bi ovome mogli do sutra. Hvala onima koji su se, mojim sagovornicima koji su se odazvali ovoj debati, i mislim da nije dobro da se ne dolazi i mislim da treba da privolite i ostale da dođu. I mislim da nije dobro da se najavi da se neće više doći. Vlast mora da zna, vlast je na vetrometini. I po samom postavljanju pitanja, ukoliko se penjete uz neko brdo, muka je crna doći na poziciju vlasti i odoleti svim, ali kad dođete, kad ste na vrhu, treba da se nadate da vas šibaju sa leva i sa desne strane i treba da odgovarate, evo, od 10 pitanja, 9 su postavljena za predstavnika vlasti. To nije čudo. I nemojte sad, te dečije bolesti treba da svi preležimo i da prevazićemo. Dobro, zašto da glasamo baš za vas? Samo malo. Imaće još prilike, ja bih da zamolim, moja je poruka da regionalna televizija koja se sad zove Televizija Novi Pazar nastavi sa ovim ovakvim stvarima, jeste ona privatna, ali jesmo mi svi građani Novog Pazara nju financirali do juče, toj televiziji smo poslali 10 raznoraznih i sad se finansira mailova, ona ne odgovara. Znači, ima načina da se ovo nastavi i da bude interesantno ljudima. Da, moja poruka, evo ja prvi, pa će sad obrnutim redom. Lista Novi pokret Rešat Hodžić želi da od ovog grada
stvori jedan prijatan, normalan i funkcionalan ambijent kako bi se u narednom periodu radile nekve druge stvari koje se ne rade danas. Mi smo stvoreni iz nezadovoljstva, mi smo predstavnici ljudi, građana, centra, okoline, okruženja koji žive ovde, koji su nezadovoljni ovom situacijom i nezadovoljni vlašću. Nije ništa loše reći nezadovoljni vlašću. Znam da ne možemo biti Švedska za godinu, dve ili tri, ali mislim i tvrdim da možemo bolje. Totalna reorganizacija gradske uprave, stroga kontrola trošenja budžetskih sredstava i poruka mladim ljudima da sve ovo na što su saterani i priterani da rade ovog trenutka i ovih meseci je nešto što će osetiti gorčinu u narednom periodu posle izbora 24. kad im više niko neće okrenuti glavu, osim ako ne dođe do promjena. Ovo kažem zato što imam iskustva i znam o čemu pričam. Znači, drugo, zadnje što mi smeta i što svim normalnim ljudima smeta jeste ovakav pritisak, ovakva demonstracija sile, ovakva uzurpacija i ovako šikaniranje ljudi, normalno, ljudi koji su podržali listu Novi pokret, zvanje telefonima, prijetnje radnim mestom, prijetnje inspekcijama, ali kažem, ne postoji ta sila koja može sprečiti da do promjena dođe. Želim da ohrabrim sve ljude i želim da im poručim da će sve posle 25. biti drugačije i nadam se da će biti korektno, normalno, fino, kulturno i civilizovano sve biti do tog 25. I to je moje želje. Hvala najlepše, gospodine Sejdoviću. Zašto baš da glasamo za listu SDA Sandžaka 24. aprila? Dakle, ja sam i na početku rekao da Stranka demokratske akcije iza sebe ima već 26 godina rada, da su iza nas ogromni rezultati na svim poljima. Obrazovanje, sport, rekreacija, kultura. I naš cilj je da ponovo vratimo onaj sjaj koji je svojstven nama Pazarcima, Bošnjacima, odnosno Sandžaku. Mi nećemo biti marioneta u rukama Beograda, već ćemo biti svoji na svome. Političkim partijama želim dobar izborni rezultat, a građanima Novog Pazara, bez obzira na versku, nacionalnu i političku pripadnost, sve najbolje i naravno glasajte za Stranku demokratske akcije. Hvala. Gospodine Jusufoviću, zašto da 24. aprila glasamo za listu za Evropski Novi Pazar? Nam kažem, Amela, ja sam došao ovde, možda sam među prvima potvrdio svoje učešće i Sandžačka demokratska partija nikad, stojima nikad, sa jedne organizovane tribine, akcije ili bilo kakvog javnog sučeljavanja mišljenja niti je pobegla, niti je odbila poziv. I ova priča o tome je zaista deplasirana. Pošto smijem da kažem da mislim da je ovo jedna dobra ideja, ali koja je malo nespretno realizovana, ne dajući mogućnost za repliku, ne dajući više prostora publici da nešto pita, jer smo imali samo tri pitanja, od čega je bilo jedna, ne znam, priča o principima razvoja, kako to vidi opozicija. Dakle, ja bih vas zamolio da kad budete organizovali u Sjenici i Tutinu, ukoliko možete to da organizujete, pustite više vremena publici, tu ima ljudi iz sve tri političke opcije, da postave više pitanja. Da pustite panelistima varijantu da pričaju 3 minuta, da onda imaju minut za repliku. Da ne moramo mi ovde da izgledamo loši neki đaci koji sad nešto pričaju mimo teme. Jer ako hoćemo da predstavimo građanima, onda moramo, kako to jedna opoziciona politička grupa kaže, s istinom u narod. Istina glasi da gospodin Hodžić, i mnogo mi je žao što moramo se spuštamo na taj nivo priče, nije primio 80.000 eura za 80.000 meseci, odnosno 1.000 eura mesečno u Novom Pazaru u veću, zato što je već u radnom odnosu. Pa je primio trećinu te sume. Jer kad ste u radnom odnosu, onda primate 30% zarade te u veću, a ostajemo ono tamo gde primate tu vašu prethodnu platu. To je jedna stvar. Dakle, niste primili 80.000 za 80 meseci, nego ste pili trećinu tog iznosa. Druga stvar, pošto znam da verovatno gledaoci televizije to zanima, plata sad, od kako ste vi otišli, nije 1.000 eura u veću, nego je nekih 70.000 dinara, što će reći 600 eura je
plata u veću 40% manja nego tu za kojom vi žalite što je niste primili. Što se tiče Sandžačke demokratske partije, ona poziva građane Novog Pazara da se prisete u kakvom su gradu živjeli nekad, da pogledaju kakav je grad sad, da više veruju svojim očima nego tuđim obećanjima, da više veruju onome što su videli na terenu, da onome što su ljudi odradili cene mnogo više nego što su prazna obećanja nekih drugih političkih opcija, i ubeđeni smo da dajući glas bilo Stranci demokratske akcije, bilo Bošnjačkoj demokratskoj zajednici je zapravo davanje glasa za jednu istu opciju, jer je to neka koalicija koja je već najavljena i pre izbora, i mi vidimo da će to biti i koalicija post izbora. Dakle, gajući glas za jednu, dali ste drugima, za drugu dali ste ovim prvima, glasajte za SDP, glasajte za stranku koja je svih ovih godina vodila putem uspeha. Hvala vam najlepše. Dakle, evo, ja bih da se zahvalim za činjenicu da ste eto danas bili prisutni, da ste prisustvovali ovoj debati, da smo onako, čini mi se, javnosti Novog Pazara dokazali da možemo da sednemo i da budemo u istoj prostoriji i da razgovaramo o svim problemima koje tište ove građane Novog Pazara. Ja bih vam, naravno, u ime organizatora akademske inicijative Forum 10 i misije OEPS-a u Srbiji zahvalila na današnjem učešću, poželela na predstojećim izborima da ostvarite rezultate onakve kakve vi želite, a vas, poštovani sugrađani, podsjetila da 24. aprila iskoristite svoje građansko pravo i da glasate za opciju koja je onako zadobila najviše vašeg poverenja. Hvala vam još jednom na pažnji, podsjećam vas da smo sutra u Tutinu, u sredu u Sjenici, a u petak smo ponovo u Pazaru sa predstavnicima na listi poslanika iz Sandžaka. Prijatno i svako dobro.